Ante Marković, Đovani, se otvorio unutra u onom, da kažem, deterđentu dobiješ loptu. Na televiziji ide posle 2000-te. Jesi sećaš šta je emisija? Taj me čovek zajebo ko niko u životu. Zajebo me čovek i provuko se. Nije se ni jedan tako provuko da me toliko baš zajebo. Pa ja zbog njega, zbog te emisije, nikad nisam ni položio za auto. Zbog babe, što nije dalo, što sam raskrvario koleno, i zbog njega. Što, brate? Što? Pa li rekao da će posle 2000-te kola da lete? Da lete! Mi smo još 93. 96. Izlili pistu. Izlili pistu u ataru. Živan me obučio, on ima dirižabl. Ja sam na njegovom dirižablu učio. Da, mislio sam samo sad kad dođe taj dan, ja ću odmah da ne trošim pare. Šta da ima da uzimam ove časove? Normalno, kad će kola da lete, kad ovako. Znači, gde ima za troje? Tu ima i za četvrat. Tako moj tata od uve govorio. Lako je njemu da to govori kad je po harokoma se čariju venac. Još oni jedu kući što je pakovo Čevarkov Đorđe stišljen u šunku za američku vojsku. Tvoj tata je toliko da kaže po kabo se čariji tamo vilenio da može da nahrani čitav dom za nezbrinutu decu. Ajde, marš. Ne moramo uvek da se svađamo oko toga i ostavite mog oca. Nek su i objavili. Malim? Pilićarska mafija hara preduzećem? Još jedan slučaj zloupotrebe položaja u našem preduzeću upao u oči uredništvu sindikalnog kurira. Riječ je o glavnom arhivatoru Đorđu Čvarkovu, koji već 20 godina koristi radno mjesto za prodaju pilića sa svoje privatne farme Čvarkovi baba, a dok je bio u vrhu sindikata prodavao ih je po višestrukoj većoj cijeni, a svom najbližem kolegi za 20 godina zajedničkog rada je svako pile naplatio. Mjesto, riječ, cijeni. Dragane! Dragane! Stani! Dragane! Molim vas, ne budite glupi, naivni. Ma nemoj. Jao, Dragane, znaju oni dobro zašto kopaju. A ja to kažem. A znali su i ovi pre njih dobro zašto kopaju. Nego šta? Pa nego šta? A znali su i oni još pre njih zašto kopaju. Pa i ovi moji kad je bio Dejanović Jovan, znali su zašto kopaju. Rimski novčići, šlemovi, figure Veneris, Atilin Bič Božji, ko zna, pa na ovim prostorima je obitavao. Pa ljudi, zamislite koliko zlata je imala Marija Terezija, a sefova nije bilo ni banki. Sigurno je da je zakopano u zemlju. To je posao. Zato sam ja, da kažem, iznajmio prilično jeftino radnu snagu. Uzeo sam jedan stari metal detektor, dao im u ruke, pa nek idu, nek idu, nek traže. Neka budu arheolozi, nek traže čitav dan. Radnike si uzeo ti da traže. Pa nisam ja, da kažem. Oni ovako nemaju pametnija posla. To je od ovog mog Žike. Njegova družina, besposličara, koji čitav dan sede ispred radnje i guze ono jedno pivo. Mislim, oni su alkoholičari. Ne znam da li sam vam nekad rekao, ali to je katastrofa. Jedan Grmalj, Duda i Maček, njih trojica kopaju, a Žika sa detektorom, on im je kao poslovođa. Da li vi znate, ljudi moji, da postoje osobe koje su spremne da za stare krnđe potroše milijarde? Vi, vas dvojica, vi raspravljate o vojvođanskoj zastavi, o vojvođanskom grbu, jel? Vem te živote, šta sam dočekao, da se, evo da se levom i desnom da se prekrije. Nemoj, lijepo mu, nemoj sad, nego mu lijepo reci, evo. Čekaj, Đorđe, jel ima četiri, ajde recite mi, jel ima četiri ocila? Samo to. Ocila. Samo to. Evo levom i desnom da se prekrstim. Jebem te živote, gospodine, smiluj se, što kaže Franjo pokojni. Ne, dobro i rekao. Gospodine, smiluj se. Kaži mi lijepo, brate, na onoj slici. Pa znaš ono brko, bijela, šubara, kubure ima ovdje. Seobe? Ide narod. Čarnojević. Očki benda, neki tri popova je bio. Seobe, Dragane, da. To su bili prvi dođoši. Brka jedan sa dve kubure. Pa to ja govorim. Popa, kola koje vuku volovi, deca, žene, zbeg. E, vidiš, Dragane, da ti sad nešto kažem. E, tog je Čarnojevića. Moj Askurđel. Dočeko u kaću kod Svetosavskog doma, izneo ispred njih da se malo pogoste kad je vidio da su ljudi umorni. U! To je na njemu bila haljina kućna, kožne one, da kažem, što su se nosile papuče, pa je čak i papilotne imao, jer on je voleo da mu je talasasta kosica, Dragane, sa lulom. Njih je on dočeko
i dao im zastavu. Prvu zastavu Vojvodine. Zeleno, žuto i crno. I dono im Dudovača, ovi nisu znali, nalizali se Dudovače, posle nisu znali šta rade. Posle popadalo pola njih u reku, nisu znali, nisu navikli na tako jako. Razumeš? Jer nije bez neke veze što popjovica, kad u porti, kad se malo popije, zapeva. Zeleno, crno i žuti, to je braćo Barjak kruti. A onaj mali Mirko, što je imao grbu, što je crkvenjak bio mali pored njega, uvek se smeje kada čuje kruti, zato što je on mislio na... Zeleno je uglavnom žito. Žuto kukuruzovina, drago. Jel ima četiri ocila? Ajde, jel ima četiri ocila? Ima? Ima. Četiri č glagoljična. Č. Okrenuti jedni prema drugom, ovako gledaju jedan u drugom. Znači, čvarkov... Čvar... Čvarkov čvrlji čvrke... Čvarek čvr... Čvarkov čvarek čvrlji čvrku. Molim? Znači... Čvarkovi su duždi, najveći odavde do Dubrovnika, Dubrovnik tad bio republika, to je bilo što god. Četiri glagoljična sine, č, jedan u drugi gledaju ovako. Da, da. Posle su Srbijanci napravili s, pa im okrenuli leđa koji uvek što su okretali. Evo ovako nam okrenuli. Baš zanimljivo, dobro. A grb? Jel te zanima grb kakav je bio prvi Vojvodine? Piramida u plamenu. Piramida u plamenu. Sve videće oko iznad, a iznad njih dvoje. Uspija se jedan šestar koji se ovako okreće. U pozadini Petrovaradinska tvrđava, a ispred Čenajski aerodrom. Po aerodromu hodi medved sa glavom lava. U jednoj ruci tomahavk, u drugoj male glave, jer mi smo znali glave protivnika odseći, pa i dobro ukuvati da se smanje, usoliti i zakačiti iznad vrata da muve ne ulaze. Ma ne, baba, nikako, čaveče, nikako ne smije da ga vidi. Ma nemoj da ga vide, ni slučajno. Pa Žiku, da. Pa šta ja znam kako da ga ukloniš? Stavi mu pola kile vinjaka tamo iza kokošinca pa neko ode. Ono mi je nisećeo, ne boj se. Ima da se naloka ko prošli put. Znaš da kad je spavao u piladima? Pa da, postavi to. Što se Fraušilovičke tiče, ona može i da ostane. Dobro se drži. Ma nema veze. Što kaže, možda se baba i uda. Pa da. Slušaj, kad dođu šejki ministar, ti ih lepo pozdravi sve... Kakav juna, pa šta pričaš, kakav gute tag? Salam alaikum, tako se kod njih kaže. Ne, malam alaikum, ne. Salam alaikum, je zapamtila. Salam alaikum, ovako kaže. Salam alaikum, ovako uradi. Salam alaikum. Dobro jutro, kako je? Sam vidim gde sam ostavio. Zdravo, Baškić. A ti, Dragane, slušaj. Slušaj sada dobro šta ti kažem. Još jedared u životu, još jedared mi prekineš vezu. Ima da osjetiš šta je bez glavnog arhivatora Đorđa Čvrkova. A idi u Bečaj kad se ono upalilo, pa pitaj šta je glavni bez kad se zapalilo. Ti, slušaj me sad dobro, glavni arhivatore, slušaj me, još jednom zovi inostranstvo iz kancelarije. Pa ćeš vidjeti šta je bez zamjenika glavnog arhivatora kad te ovom rukom krajiškom spucam. Jel ti jasno bilo? Šta ti misliš, da ja ne znam francuski? Dragan Torbica nema rodbine u Francuskoj, da nije čuo taj jezik nikad. Sema vandenkum. Pa šta ti misliš, da ja to ne znam, jeli? Prošli put, kad si prodavao pilici u inostranstvu, pa kad smo svi morali da platimo taj ceh, zvao sa službenog telefona, ne znam ja direktora dobro stavljaju ko je iz kancelarije to uradio. Pa dobro mi tiraš, Bačvana, moga bi to da malo češće radiš, znaš? Pa bi možda bilo bolje, znaš? S babom pričam, konju. Budalčina jedna nepismena. Kakva francuska? Šta pričaš? Arapski jezik govorim, ako nisi znao. I babu svoju zove. Medicinski fenomen. On je bio medicinski fenomen Srednje Bosne, zato nije ni napredovao dok je bio u vojnoj gimnaziji. Jer on je, sine, sve u snu otkucavao. Da, to i moj tata radi. A on zalepi sebi, bukvalno mi verujete, zalepi traku. E sad ćemo da vidimo najdublje tajne brke Bosanca. Mislite da može da ga... Mirno! Obraća ti se zastavnik Smajlo. Smajo. Smajo. Dragane, Jove Torbice. Ja sam. Zašto si čitao erotski magazin Start dok si bio na straži KPS gore u Bileći iznad? Prosti, druže, zastavče, znam da nije po vojnom pravilu, ali pa nisam čitao, sam sam vjerno u sredinu. Odakle ti magazin? Druže, zastavče. Teško mi je drugove svoje da izdam. Di je sad magazin? U lađi. Ispod točkova. Nemojte, druže, zastavit će. To mi je najdrža uspomena iz vojske. Ne, viš.
Nemoj, druže, da. Šta ćemo sad? Vlada Montjevčana i on najdražu uspomenu čuva ispod točka. E, moram da odem nešto hitno, sine, zato što moram da odem u bibliotekuda uzmem lek za karte, za predstav. Kad treba nešto da daš, imaš pamćenje ko slon. Mm-hmm. Kad treba da uzmeš, ništa se ne sećaš. Mm-hmm. Sram te bilo, za jedan dinar ti bi se, da ne kažem šta, mm-hmm. te bude sramota. Može samo da me pustite. Mogu da te pustite. Pa šta okrećaš, hoćeš da dobijem epilepsični napad? Pa možete samo da... Ostavi mirno da pročitam bar podnaslov. Ajme, molim vas, ostavite da pročitam novine. Eto. Čim završim sa čitanjem novina, evo, verujte mi, daću vam cele novine i zdravo. Ajde, šta je sad problem? Ja tako čitam, tako sam navikao. Ali imaju srećku ono gore. A? Ali imaju srećku da se ocepi. Ne znam, nisam. Imaju. Ajde, cepi da vidim šta smo dobili. Kako misliš šta smo dobili? Pa da vidim šta smo dobili, znaš šta, možda se... Kako šta smo dobili? Ove novine sam ja kupio, znači ako sam nešto dobio, dobio sam ja. Molim vas, me ostavite na miru, evo, odmah ću završiti, molim vas, ostavite me na miru. Dobro, ostavit ću te. Pa ne mogu da izdržim, čoveč, ajde, ocepi, da vidim šta smo dobili. Možda će nam se život iz korena promeniti. Ja imam neku naviku kako čitam ove novine. Prvo pročitam šta će biti u programu, pa pročitam vesti, pa pročitam sport i na kraju ocepim srećku. Jel volim da me to na kraju, to iščekivanje je meni najzanimljivije. I ovo mi dođe da povratim usta svoja. Idem da popim. On ima naviku kako on čita. Kafu. A sad me slušajte samo jedno. Ako budete pomerili novine odavde, evo. Ja vam se kunem da idemo odmah kod Dobrosavljeva gore i zvaću i brata... Moraš džukele, da ti ćeš meni da pretiš Dobrosavljevi! Ovo je moje privatno vlasništvo! Privatno vlasništvo, jeli? Udo moje meni jedan salu do tvoje ustavljene novina! Nemoj da... Hoćeš ima da obrišem gusicu sad pred svima? Ja sam... Sram te bilo džukele, da mogu da odem u trafiku da kupim sve novine koje hoću! Ja sam... I vršačko kule vroći kaj! To nije sramota! Bezobrazniče, bezobrazni! On će da mi preti, Dobrosavljevi, on meni da preti. Ispilak, balavac, onaj najgore vrste. Da, on zna. Če meni da govori. Sram ga, bilo džukela, ona pokvarena. 22 u Čurugu. 22 u Čurugu. Preko 30. Idemo do nadalja, preko 30. Gde su me novine, Đurđe? Mogu novine samo da dobijem, moje novine. Dajte mi moje novine, molim vas. Evo ti novine. Tako je, rekao sam da ne uzimate. Ha, bog te. Popravka. 300 evra. Nisu to te novine. Znači, dajte mi, Đorđe, dajte mi moje novine koje sam sad, ono, moje novine mi dajte. Šta pričaš ti? Nemojte da se pravite. Dajte mi moje novine, molim vas. Ajde, nemojte, zašto... Kakve novine? Dajte mi moje novine koje sam donao danas. Nemoj se derati na meni, si ti drageraš. Jel koristiš heroli? Kakav ste vi čovjek? Šta uzimaš? Igu, pa u ruku novi se ubodeš, jel? Ti tvoj brat? Gde sam i novi, ne. Jesi vidio šta je bilo? Si lepak uzimam. Dvije sedmice došle, dvije. Ej, nemoj! Moja ozbiljna, dvije kaj sedmice. Pa zamislite i koja je to nesreća. Da dvije sedmice, ti cijeli život, na primjer, čekaš sedmicu. A tebi dvije dođu, moraš dijeliti s nekim. Pa bolje je skoč kroz prozor, ej. E šta ti misliš, da je to stvarno neki dobitak? Ostavi to i skloni se. Ja nikad nisam dodučao ni četvorku, dobio kombinaciji. Ovo je požuriti. Ljubo! Sačekaj, čupi! Evo ga. Evo ih, to su ta vrata pakla. To su ta vrata pakla. Gledaj, Boškić, gledaj, juči se. Možda će ti zatrebati. Dragane Kalavuz, kad se setim šta sam ih otvorio sa budom zlatim. Tu stan, gledaj, brate mili, uči se kako čovjek radi. Gledaj, nemoj mi u oči upirati! A da probam ono s Magdom, a? Boškić. Ja sam morao svaka vrata da otvorim za 10 sekundi, inače bi me Buda Zlatni udario po prstima. Jebi ga, dugovala mu baba pa sam ja određivao, drugo je to vreme bilo. Požuri, Đoko! Neko znam, možda neko najde. Ali se utvrdio ko da je pentagram. A požuri! Čate me! Nemoj, Dragane, ne može, to je sofisticirano. Evo, vidite da sam otvorio. Izvoli. Sad sam lago za vas, ne? I nikad više. Odmah da vam to kažem, da se ne nadate više. To su papiri za korišćenje moje intelektualne svojine. U dva klinca se ponašate, producentskih prava. Mogao bi ti jednu šamarčinu da popiješ, kraješ. Šta mi pričate? Šta mi pričate? Da ne moram sad svim na kafu, ovako mi te palam jako kifu. Ovako!
Budimir Rausavljević, gde se piše, ali se ne čita, popularni Buda Zlatni, kupio je jednu producentsku kuću iz Beograda, znate. Pored toga što je taksista bio ranije, jako je veliki filmofil, pa je kupio uporedo sa njom i njihove studije, pa čak i producentska prava. Ali isto veče, izgubio ih je, nažalost, na barbutu. Baba ga je moja odrala. Tako da sada ta prava pripadaju nama. Nama, kažem široko. Dobro, kakve mi veze imamo s tim? Šta su ove brojke ovdje? Šta je ovo? Dragane, pa ti znaš da se mi približavamo Evropskoj uniji i da mora da se uredi svaki segment društva, a naročito korišćenje intelektualne svojine i, da kažem, producentskih prava. Vidi, to što ste vi danas radili mora da se plati. Šta smo mi koristili? Šta? Šta ste koristili? Što? Osvinjim se najviše jedan put godišnje kad sve već prevrši. Ljubavni slučaj ili tragedija službenice PTT-a 67. Slavica ima motor, Slavica ima motor, Slavica, 1947. Vi vam malo više treba da čitate, u bioskop malo češće da idete, filmove da gledate, inače ostaćete Balkanac, dečko koji obećava. Da, da, 1981. Da znaš da me nedelje nije videla bez bele uštirkane košulje i pepita mašne, povratak otpisanih, 78. Pavle Vujcić. Au, da, pravi intelektualac, ista filma, ista firma, povratak otpisanih, 78. Jel ima malo kiselog mleka? Sabirni centar, Rade Marković, 89. Na mome se klatiš, kako je propao rock'n'roll, Bata Životinja. A, osetio si čvrsto, povratak otpisanih, ponovo Bata. E tako. Isplata može u dinarima, mogu i devize, markice, kako hoćete. Joj, Đoko, jebem li ti. Marš na Drinu, 1964. Ljuba Tadić kao Kursula. Stanite, dodam. Džukala je na Japala, Roji! Sram te bilo da budeš da to govoriš meni! A i ko ne bi bio nebo mesto, od 88. mi smešta ti iza leđa sve. Ti, tvoj otac, tvoj brat, svi. Šta pričate? Ja pričam sa torbicom. Mislim. Ja pričam, valjda šta ja sve čujem. Misliš da ne spavam? Očima gledam, zatvorenim. Prozirno. Sram te bilo, živac mi igra. Pogledaj pukom i kepilar. Pogledaj. Upravo je, sve Đorđe. Nego šta sam nego u pravu? Sve je u pravu. Kad sam bio ja generalni Marjanović, ja finansijski Marjanović generalni. Slušaj sad. Onda su smenili, onda Marjanović u penziju, otišao, mene gurnu u padru. Pa dobro. Zna se zašto. Zna se. Misliš da je slučajno? Misliš da je slučajno? Nije, da. Ovog ovde dovedu. Šta? Govedo da me gleda 20 godina, šta priča? Ja nemam veze nikakve, ja sam bio sam u kancelariji. Ja sad kad god okrećem, on baš tad ide da vidi dio njegova sela okoli, ne zbijaju. Daj, Đorđe, ja... Pamti brojeve koje dirke pipam. Tu ja brojeve ne znam. Onda kad su videli da mi ni on ne može ništa, onda su tebe doveli najviše instance. Tebe da podmetnu kao špijuna, da ti gledaš, da pričaš, jeli? Ali sam video da si nikakav nesposoban, slabi debil. Dajte, ja, vama nije dobro mislim. Ja ne znam šta mi... Stvarno, upravo si Boškić. Daj, nemojte, molim vas, da glupostima upravo pričamo. Gluposti, jel? Mislim... Neki dan otvori vrata, palika, pao sa čašom. Šta radiš tu? Nešto slavimo. Mrš! Pre toga Žarko, gledam kroz prozor, Žarko visi naopak, oko netopir. Koji Žarko? Žarko iz održavanja. Šta radiš ti napolje? Nešto brišem prozor. A ja baš papire izvedio moje od kuće. A dobro, pa... A kameru što su mi stavili da me snima? Evo je. To vam je senzor za požar, kako ne znate? Aha, jest. Jel senzor za požar? Pa senzor za požar. Pa ti biš da mene možda... Dobro, ajde, nema veze. Ma, ajde, ti si preletač. Nisu ni brate, razvojna banka još Vojvodine. Uf, slučajnosti moje. Šta to tebi smeta? Šta to tebi smeta? Kakve to veze ima? Smeta ti što je Vojvodine, razvojna banka, šta? Smeta ti sad i akademija vojvođanska, šta? Elektro Vojvodina, pa šta treba da bude? Elektro Angola? Kako treba da se zove? Elektro Venecuelica? Kako hoće da se zove? Elektro Tobago? Sve ti smeta dima u nazivu Vojvode. Banka ko banka. Najobičnija banka. Imaš šaltere, imaš šalterske službenike, imaš red, imaš vrata, imaš onog što raspoređuje, imaš onu ženu jednu lepo što radi. To ti je banka. Najobičnija banka. Ne, njima ime smeta. Njima ime smeta. Od 88. Pa na ovamo. Ti tvoji, kako god malo glavu dignem. Bum odnaze. Moji nisu to moji. Šta stalo moji? To nisu moji. Nego čiji su, nego tvoji. Moji nisu. Prvo ste nas sjemali kad su bili
oni liberali, pa kad je bio Tito. Onda posle malo dođemo sebi 74. Onda tamar malo smo digli glavu, pogledi nas jogurt, odmah smo se spustili do 2000-te ništa. 2000-te malo dođemo na sebi, onda dođe Ustavni sud. Pa šta će čoveče više? Od vašeg jahanja nije nam ni dinar više ostao jedan jedini. Ko tvoji što kažu, di su naši novci, jel? Koji moji? To nisu moji. Što moji? Šta su to moji? Što su to moji? Halo, baba, glavni arhivator Đorđe Čvarkov je privezen. Ne čujem te ništa, okreni nulu, baba. Ej, znaš šta smo dobili? Dobili smo nagradu, baba. Kaži, dragička. Ma ne jednu, tri nagrade smo dobili u novinama što se dele. Čekaj da vidim. Dobili smo ovako, sad ja ti kažem. Bicikli, fotoaparat i sladoled. A ne, baba, nemaš tako. Bicikli meni ide. Bicikli meni ide, šta da ti kažem. Pa šta ja znam, možemo dati fotoaparat Fraušilovički. Znaš da ona voli da se modira. A, sladoled čika žiki. Dobro, dobro, si halava. Dobit ćeš i sladoled i fotoaparat. A čika žiki ni pinčika. E, baš si halava i bezobrazna. Ajde, molim te, kad si magistar nauka, kombinatorike. To ti je najlakše. Igraš samo protiv Ofka Kikinde. Od moje sestre, znaš li nešto sudala za Bosancanog što je iz Derventa? Evo, ona ima sina. Dobar dečko, veliko oko, znaš, ali nema tu dva zuba. Ali što je brz, jedino što je glupav. Oni moraju da ga zaustave, di je granica terena, odmah izlet. Molim te, brate. Iziđe, on trči, on ide u napad, ne gleda ništa. On iziđe i golmana predribla, sve predribla. On kaže u ataru, di je go? Po čoveče izišao si jebe. Oti, Đorđe, molim te, hoću da mi magistar. Evo, imamo magistra. Dobro, evo, igre protiv Glogonja. Tamo igra čika Žikin sin, ima 44 godine, alkoholičan, isto koji tata. Zovu ga Kostelom, znaš koliki stomak ima? Dobar dan, želim, kako ste, šta radite, šta se ovo dešava? Dragane, vidi koliki komad. Ja nisam nikad u životu vidio volki komad, Dragane, šta je? I samo ti, Dono. Nisi? Bilo je tu! Opasnice, spusti loptu i zaigraj na dobrotu. Dragane, kao piramida iz Luksora. Tako izgledaju kad su prvi ljudi videli piramida. Dragane, znaš ti šta je ovo? Nije suviše slatko da izaziva gorušicu, a opet u sebi ima i meda i sitno sečeni badema. A? A, Dragane? Ja ništa to slatko, mene to ništa ne vuče. Možda srenim neurmašice, ali da je flaširan bio zahtjev naše stranke, to je bila druga priča. Ali mene i oni čude, ne bi neko donio spakovano malo pečenja nekog. Nema veze, ako je post, da ide malo pileta, ja bi to slasno. Ali ovo slatko, Znači ti nećeš, a? Kaki? Cela si moja. E sad kad te Đorđe osisa, ima da me zapamtiš. Dobro. Dajte to. Zvrati mi, zvrati je! Moja prekrasna! To nije vaše, kako smete da dirate? Kako te nije sramo, ja sam šef! Daj mi, dobit ćeš i ti svoj desetak. Od poklona dobijaš ti desetak. Moš, šta vam je tu, ovo nije vaše. Evo me, vratio sam se od onog džubreta Dobrosavljeva čoveče, koji je to moralni pigmej. To je najobičnije govno čoveka. Molim te, on pravi kao doručak. Povodom 2000 nove godine, 30. kao, sad će on kao, to je kao, kako je rekao, radni doručak za nove radne pobede. Ma briga tebe, bar si jeo nešto, šta mi je ovdje? Jeo! Pa ja sam zbog toga preskočio burek s višnjama. A ono, poslužili nam onaj crni, one kuglice od ribe. Bob. Ne, Bob, onaj... Kavijer. Kavijer, samo da vam kažem, juče sam čitao. Kavijer je izuzetno energetski bogat. Znači, on ima neki enzim, riba koju proizvodi, tako da je to veoma zdravo. Aj, prekini. Ja sam te jaja jeo dok si bio još u tatinim. On je došao da zove džubre, obično džubre. Nego šta je, nego džubre? Gledam ga, čaveče, ne mogu da se načudim. A šta on supenom kašikom jede kalvijer. Nemoj supenom, da... Ovako maže, ovako.
Ovako stavlja usta. Kao da ne zna da so topi kosti. Ja rekao da uzme malo da ponesem doli. Kaže, ne. To je Đorđe, kaže, specijalno za nas. To je, kaže, kalvijar. Ne da dolje, jel, radnicima? Ne da. A kad ga se sjetim kakav je bio, jebote, sunce. Bio vozač, običan vozač od Marjanovića. Nije znao gdje je levo, gdje je desno. Kad unesem kurku, čovječe njemu kod je dan svanuo. Kaže, neću leba. Neću leba, neka. Pa da, da, želio da, se, pa želio nekvari, se, neću leba. Mi dođemo u kafanu, znaš, večera ili nešta. Ja mu kažem, ajde, Samara, da smrzavaš ti u kolima, -4 napolju. Uđi slobodno, naruči šta hoću. Kaže on, dobra. Mi krenemo da platimo račun s nekim poslovnim partnerima, da li su ovi iz Bosna folklora ili što su fosne prodavali. Ja dođem da platim račun, jer ja sam bio financijski. Ja pogledam, 4 pasulja pojao. 4 pasulja? 4 pasulja. Ja rekao, Marjanović, pazi se kad ideš kući. Znaš, ako najde... Ma dobro, nego šta kaže, Dobrosavljaj, on se pohvalio, nova godina, radili smo. O, dobro si prošao za novu godinu. Ja sam mislio tad, znači da mi se nije zaglavio pištolj. Ja sam se izvinuo. Da, pohvalio nas. Rekao je da smo bili najproduktivniji u julu i avgustu. Torbica Jove, Dragan, Velinko, Spomenka, Klać, Ištvan, Ištvan, Sabo i, tad su još bili dobri, Ubi Parip, Bože, Ilija, organizovali pobunu u preduzeću. Ne, pobunu, štrajk, brate mi. Zahtevi. E, ovo je dobro, ovo slušaj. Ne, ne, ništa, ja ne zaboravljam, sve je zapisano. Pod jedan, Kolenica u pasulju menzi. Pod dva, radničke sportske igre da traju 7 dana mesto 3 u prčnju. I po 3. Nada Topčegić da peva na finalu radničkih igara. To je njegov sindikalni domet, Dragana Torbice. Ne, Dragane, nemoj mi ništa spominjati. Ja se barem svega sećam. Sećam se čak i tvog prijatelja Velinka Klaća, koji pijan u 7 ujutru, dok još nisu počeli oni cvrčci da cvrče, ide po hotelu sa štapom iz Čehoslovačke što je donio sa skijanja i udara svima u sobu i dere se. Utro je, jutro je. Svega se ja, Dragane, sećam. I nije te sramota da ti pričaš o štrajku. Šta onda? Pa si išao u Beograd? Išao sam. Jesi uzao slavan dan zbog Fukušime? A zbog podrške tom narodu malom napaćenom. Pa jesi se guro sa onom ženom, ali ti oko nije iskopala sa sadnicom. Ja se guro, otkud ti je da? Baba me zove, Boškić kaže, eno ga na televizoru. Ona je posadac s tobom što sedi u kancelariji. Di ga je vidjela, misli se sebi da dođe pogleda. On se otima sa ženom. Došli sutra i rekao, sve su mu dobro. Moja sadnica! Šta se ona uhvatila za moju sadnicu? Ja još rekao, ja je markirao, čovječe. Dragan, Torbica kad obilježi nešto, to je tako. I šta se ona imala da se gura onda? Pa je li pošteno? Pa kako nije? Pa jeste udarili žena? Jajde, molim te, nisam je, maltene, nisam je sastavio. A Indija? Akcija! Šta akcija? Akcija Indija! Šta akcija? Đorđe Čvarkov, otvaranje onog velikog čuda. Ajde, sve je snimilo, čovječe, tamo s onim buđama. Op, na mjesto za invalide stao. Ajde, molim te, vidjela je sve moja smijeka na televizoru. Prvih 100 pazari besplatno, puna kolica, natrpo ide preko... Nesta bila kolica, puna, nemoj da lažeš. Izvim te, maknite se, ja prolazim. Nemoj da lažeš, to su bili baba i ovaj Bože Žika. Kobalirali. Baba i Frau Žika u 69 rezoluciji. Jel? Pa jesu 69, pa šta? Pa to je Frau Šilovićka htjela, ja nisam tali da idem, to je Frau Šilovićka, ona nije kobalirala. Sram te bilo da govoriš pred ovim ti dečkom tu. Pred ovim... Ajde, spim se. Nikad nisam u životu, ja sam to... Da, to je fotomontaža bila, možda su... Moju glavu i sikli stavili na telo nekog dečka. 100%, 100%. Moguće. A što je Jeremić rekao da je Tesla umro pre 100 godina, ovih pre 30. Čoveč. Imao sam rođake, Dragane. Ali moja baba nije volela familiju. Ne možeš joj ni zameriti koliko su je puta preveslali i zajebali. Volela je da mi kaže, zapamti Đorđe. Čvarkovi su najveće koje su se rodila. Komšije također zaobilazile su vas. A i teško je vrijeme bilo, Dragane. Jeste. Nije se imalo. Nije se imalo, takvo je to vreme bilo, Dragane. Šta ste bili ludista od rođenja? Tebi je to smiješno? Nije, mislim. Tebi je smiješno što mali Đoko nije imao šta da obuče, što je išao skalarni go po dvorištu. Pa tebi, njemu je sirotinja smiješna, to je njemu smiješno, Đoko. Đubretaru, onaj pokvareni mali. Tebi je smiješno... Nije. ...što sam čitav svoj život, čitavo detinjstvo proveo u istom odelu,
to je tebi smešno? Što ja sad nakon toliko godina, kada uzmem da gerotipije i slike da gledam, na svako je isto delo, na svako od drugog rođendana, Živanova glava u torti i ja u istom odelu, drugi, treći, četvrti, peti, šesti, sedamnesti, osamnesti. Dok odelo nije postalo Dragane kratki šorc, na svu sreću, rođendan mi bio leti, pa je taj šorc izgledao kao hoh. I to jedno odelce, Dragane, nije bilo moje, ne, nego od Časlava. Časlava Zemana, ovog od Miloša sina što je Šilovička sadnje. Ne, Časlava, Čakija, lutka, kog je Šilovička donela iz Brna. Ovolki lut. Evolki. Zli. Zli veliki lutak Časlav, Dragane. Zli veliki lutak Časlav. Čekajte. Bili ste obučeni u odelce od lutkice? Da, konju. Jel ti to smešno? Šta ti je smešno? Ajde, reci nam, šta je smešno da se i mi smejemo? Šta je smešno? Kaži šta je smešno. Jel ti to smešno što umalo glavu nisam izgubio? Što je zli Časlav hteo da me ubije? Što je zli Časlav hteo da mi dođe glave ova? Šta pričaš, Đoko, sav se naježi. Da, da. Što se smiješ ti, budalo? Pa ima lutaka, raste im Oskar lažu, a ne ovo. Pričaj, Đoko, i šta? Pa kako si ti? Kad god bi ostali nasamo, pokušavao je da me likvidira. Što pa nisi ti sve? A, nisam. Bio sam sasvim mala biba. Nisam mogao nikome ni da kažem. A on se samo smeje i oblizuje. Gura mi, Dragane, klikere u nos da me udavi. Kobasicu odseče na krupno pa mi usta stavi, a ja zube nisam imao. Upali šporet na četvorku, ostavi, to bi tako i trajalo da jedno večer baba nije ušla u kupatilo, a on meni glavu drži u koritu. U koritu hoće da me udavi. I baba uze fenjer, udari ga u glavu, on se nesvesti. Umotamo ga u etison i bacimo u močvoru iza Živanove kuće. Tako je to bilo. Jedva sam ja ostao živ. Odelce njegovo, jebalo ga odelce. Evo, još i dan danas čuvam to odelce. Vidi kako ima. Stvarno bilo je da kažem, hok. To za ono vreme, to je bilo nešto. Ipak, Češka, Brno, vidi. To je odražio da mu izgleda. A što čuvate, nisu baš neke uspomene, mislim. Pa, nisu neke uspomene, ali čuvam. Čuvam za svog naslednika. Što da se trošim, da bez veze plaćam, deca to brzo prerastu. Čekaj, Đoko. Ti u tim godinama planiraš da imaš djecu? Ma još nekakvi. Još je rano. Kad odem u penziju, onda ću imati više vremena. Jebi ga, Dragane. Neki su decu pravili, neki su radili, podizali ovo preduzeće da bi danas boškići radili u njemu. Jel? Ali to je život. Kako život brzo prođe, a? Upravu si. Ne, ne, upravu si. Ali ne sasvim. Što? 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 Jer otkad su tebe posadili u ovu kancelariju, mesto fikusa, koji sam ja naručio, u nabavci je trebalo da dođe fikus, dakle, otkad su tebe posadili u ovu kancelariju, vreme ide toliko sporo da ja ne mogu da verujem. E, to si pravo. Da je fikus došao, ja bi već u penziji bio. Tako je, to si, to posto si u pravu. Tako se zoveš, šta, to ti ime? To ti ime, tako trener. Se zoveš. Trener. Ostavio sam ispred firme da treniram Čeka Dragana za radničke igre. Aha. Ovoj brkic iz komunalnog uopšte nije najman. Znači, Dobrosavljev te je poslao, jel? A da ti kažem ja nešto, sine moj. Ti jesi mlad, ali možeš saslušati šta ću ti ja reći. Vidiš, ova kancelarija ovde, ovaj ovde borac, ovo sve ovde što stoji na stolu, ovaj mali ovde, sve to moje, sine. Znaš, 30 godina ja idem na radničke sportske igre. I 30 godina aktivno pripremam ovog borca, ovog bosanskog međeda. I 30 godina svaki put u finalu bio je OK! Mislite, Keo? I 30 godina svaki put mi, pre nego što idemo, jedemo ovih kobasica i ovog krompira i jedemo kupusa. Jel' tako, Dragane? Još, još tako. I još nešto da ti kažem. Jer ovde je situacija malo nategnuta, razumeš? A Dragan je na kratko vezan. A ja mogu lako da ga pustim, slanca. Tebi bi najbolje bilo, sine, da sam iziđeš napolje, da ne bi ja njega morao da otkačim. Čekaj, Dragane, zovite me komu bi treba. Važno, Jošo, svaka čast, momak. E,
da, zvaćete, zvaćete, baš to, Svijel kako su plašio. Svijel, u moj zabran ulazi ovdje meni da dira. Kakav vikend nam je bio na kopu, što kažu. Nema plana jednako zavičaj. To je tako zapisano kod Dragana u glavi. A? Što kaže ona mačka, kolega Torbica, a? Sandra, ona Slovenka. Svidio što nam je bila kao čkovač, kovač. Što nam je bila gore. Bočkić, a? Kaka Sandra, nisam vidio nikakvu Sandru. Sve vreme sam tetošio čeka Đorđe. U sobi glavu nisam digao. Propustio sam i sve treninge, a bili su super. O Magdi da ne pričam. Ne, ja sam budala i Baksu, sve zajedno, ovako u jedna kocka. Eto, šta si? A sin, oj, pa jel tebe neko naterao na to? Mogao si ti da odeš da skijaš, da voziš sanke do mile volje. Mogao sam ja i sam. Sam kako sam se i rodio. Nogicu pred nogicu, pa polako. Na svu sreću, tu postoji jedan čovjek, moj saborac, koji je dugi niz godina sa mnom, koji meni pomaže i kad treba i kad ne treba. Tako, drago. Tako, Dragane. Dragane. Drago. Ja ću, ajde. Ja ću. Drago. Ja ću. Šta, Dragane, šta? Zanijel. Hoćeš reći, Dragane, šta? Zanijelo. Zanijelo. Zanijeli smo. Zanijeli smo. Zanijeli smo. Zanijeli, brate. A, ja, o, mili Bože, dragi. A, ja, Dragane. Znači da si da ka... Joj, joj, Dragane. Pa kako, Dragane, ta ja, o, znači da je da kažem, jel, ti si i onda kje. A ja... Znači, ne možete da verujete. Magdi opet kasni ovaj. Šta kasni? Molim? Šta ste vi, priplodni bikovi, cverglani neki, šta ste vas dvojica, jel? Pa ste vi normalni. Šta ste? Jeste vi normalni u ovo vreme današnje, ovako da se radi? Brat Denisu i kasni, treba sam ga pokupio na autobuskoj stanici, ali debil nini u šubus, mjesto da mi javi, dobro. Ne, ništa, ja sedim na autobuskoj stanici, niko ništa. Dobro, barem se za tebe ne moram ubrinuti. Šta je sad? Što se tiče, da kažem, krajiškog alfa mužijaka kojem se vratila druga mladost, tu već treba svi da stanemo i da se zapitamo kako protivno zakonima prirode mlad čovjek ne, a onda kažem. Šta se dešao? Šta je bilo sad? Smiljka je. Šta? Izgleda da je zanijeli. Preša. Preša. Mislite? Da. Ovo je Sukurdov moj. Vidiš, Sukurdov. Mislim, pazi, ja imam sve napisano. Čak do Pardjupana. Do Kurajbera imam, ali nisam teo slike da ti donosim, znaš. Stete, baš ste mogli da prozimo. Ne znam, di su na tavanu, znaš šta ima sve na tavanu. To se, on se zvao Aksentije Čvarkov. A Aksa Glavosek. Tako su ga kako? Glavo se kaksa, znaš. U ono vreme dok je ovdje narod bio još neprosvećen, žive u rupama i crtao po zidovima one pećine, pravi one žene sa ovolikim guzičetinama, on je struju imao. Kažu da je prvi imao radio, još dok nije radio bio izmišljen. Ali kažu ljudi, ma, znaš kakvi su naše ljudi, opankavaju, kažu nije teo dinar jedan nigde da da. Kažeš krtica ovo ono, a posto on družio s Napoleonom. On je Napoleona naučio da ne da dinar jedan i da drži stalno ruku da čuva novčanik. To je legenda, ali bi izuzet. Ali dobro, mislim, to je bilo kad i kad. E sad, idemo dalje. On je imao tri sina, kao što možeš vidjeti. Da, ovo je Žorž, po kom ja nosim ime. Opa je ličit? Pa da, ličim ja na njega. To je Žorž, ovo je Savica i Stevica. Vidi Stevicu mog. Stevicu su zvali Moroder. I Stevica, međutim, rano je otišao, mlad je bio, jehtiku imao i... A, umro, a? Nije umro. Nije umro, ma kakvi. Evo? Otišao, otišao u Argentinu, u neki grad Lanus, kod Buenos Airesa, tamo se izlečio, oženio se. Žena mu bila lepa, to imala noge do ovdje, onako preplanuli ten, kažu, Argentinke su, znaš ti šta je to. A on je dobio sina, Diego. Možda si i vidio njega nekad na televiziji. Moroderona. To je čuveni igrač, bio dribler. Bio onako mali debo, onako imao kosu kovrđa. Avala lele avala, avlije lele avlije. Auspuh lele, auspuh haberdareva jedan. Dobar dan, Čeka Đorđe.
Dobar dan, sine, dobar dan, sine. Avala, lele, avala. Avlija, lele, avlija. Auspuh, lele, auspuh, haberdareva jedan. A? Znaš to? Ne baš, šta? Ne znaš tu pesmu? Pa šta koja? Ne znaš to. Tu čuvenu pesmu. Pa kontam da je ovo neka adresa ova Bardareva 1. Paš, vi mlad, vi nemate blage veze ni o čem. Za slovo, za slovo, za slovo. Dobro. Na recimo koš, ni to ne znaš, nisi čuo. Mićo, baći me, nisi nikad čuo, jel? Dečija emisija, koja je nekada bila sve i svja, kad je bio obrazovni program u staroj Jugoslaviji. Ne sećaš se to. Preskočio si obrazovni program. To ne znaš. Ali sve druge programe to znaš, jel? E, moj Boškić, to ti je nasleđe. Ostalo ti je u nasleđe. Obrazovni program. A šta sad ima? Šta sad ima od programa? Nema ništa. Ništa. Čekaj mi je džeparac, pa mu šaljem za parac. Levo, levo idi. Levo je me čuješ. Boškić, šta slušaš? Levo, nemoj molim te da te to ubije, baci, pa, jedem, baci dimnjak čovječ. Nemoj ih, Linu ima... Ne sad, dosta. Više šta se daraš? Ne može da se živi od tebe. Na Facebook si ubijaš. Ne znaš šta ćeš od sebe. Ma igricu proveravam... Mesto da si uzeo, namesto da si uzeo sve registratore, da si naučio gdje, koji je koji predmet, gdje je omčikus, koji broj, gdje šta je koji ti ništa. Pa samo proveravam neku igricu. Imam brata, moj brate, da se ću se da ga tebe... Nešto kuca. Nešto kuca, Đorđe. Nešto kuca će. Čekaj, jer on mene lično spominje. Jeste, rekao je Dragan Torbica, tad nije trošio ni telefon i struju. Tačno je rekao Dragan Torbica. Dragan Torbica, onaj, Torbica, onaj, ne znam ti ime. Torbica, onaj kako zove i sindikata. Ne znam ime, a zajedno u servisu bili. Ma jočku, ovo je prevrško sve. Nemojte, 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 nemojte. Neka pokaže di mu je mjesto. Pokazat ću ja njemu gdje mu je mjesto, jebote, sunce. Samo da znaš, vidit će on. Šaka Tamić. Vidit će on, kad ga spucam šakom, misle Tamić da ga je sastavio, jebote, sunce. Šta mu, zašto ga palite, Đorđe? Sad treba gore napravi neko sranje. Aj, Boškić, polako, polako. Ajde, broj do pet. Jedan, dva, to znaš toliko si naučio na Megaflendu. Jedan, dva, tri, četiri... E šta ti je čovjekov život? O koncu nekad visi jebote sunce. Šta je sad bilo? O koncu mu visi ga spucao ko Tamić? Ma spucao bi ga, nisam mogao proći, gore lift ne radi. A onaj mali Miloš Portir pobjegao mu PP aparat po prsko sve bijelo, ne možeš da prođeš. Ali ja kad ga vidim sljedeći ma put... Ma sutra! Ma sveću mu u lice, ja u bebu sve ima da mu kažem. Ma sve u bebu. Pa će vidjeti ko je Dragan Torbica i kako se radi u... Mene vrešem, kako Torbice. Se zove... Koliko ja vama puta da kažem da ne vredi protiv sistema ići? Kakva je situacija? Gdje su radovi da kažem? Šta pričate? Radovi! Raskopane ulice! Omeđene onako, a da nema nikog! Napuštene kao! Otkud ja znam? Otkud ja znam? Pa si došao kolima, čim jesi došao? Zapregom! Ja se 25 godina bavim novinarstvom konju! 15 godina vodim svoju kolumnu, najčitaniju! Vi imate svoju... Aj, molim vas, sad nije vreme. Živinarska revija! Idi raspitaj se preju što si počeo sa mnom da se svađaš. Boli me glava pucu. Živinarska revija! Sedenje na jajima! Čvarkov Đorđe. Ko je u piličarniku? Čvarkov Đorđe. Šampijansko jaje? Čvarkov Đorđe. Sve su to tekstovi koje sam ja lično napisao. Da, da, po 6-7 strana ovako debelo. Živica Francuski, koji je glavni urednik. Kad ga ne nazovem vikendom, kad treba da predam tekst, ko su čupa, hoće sve da počupa. Ono malo što mu je ostalo, jer on ima s jedne strane Boškić kosu ovdje ćela. I onda ga prebaci, kad dune veter njemu ovako strane. Idem kod brata. Šta si radio? Skidao sam celu seriju, sam morao da skinem u kompjuter. Ispravi me ako grešim, ja nisam baš električar. Znači sve epizode nalaze se u Lapsitopsu. Da, odete na torrent i sa torrenta sve preuzmete epizode, lako je i... Znači ti nama njega Strabanta opičeš danas u 21H i mi ga gledamo. Boškić, naša devojko, ljubio se sve do pola tri. Kad je došao pola tri, sve do pola četiri. Kad je došao pola četiri, onda sa jezik. Dobro, da! Onda su naši se i mi dvoje. Oženili se i otišli iz... Jes. Šalim se, ajde šta je. Je li bilo i ono pravo muški? Jesi obalio? Ma dajte, Torbice, što... Pa lepo te pitao. Šta ste mu vi rekli pod jedan i vi? Pa šta mi smo svoje? Šta sad? Pa znaš šta bi sad rekao direktor Marjanović? Šta, šta? O sinu svom rođenom. Marjanović je znao da najjednostavnijim rečima, prefinjenim rečima, objasni te divne neke ljudske potreće. Šta ste bi rekao? Obaljivo, neobaljivo.
Njemu vreme ide, ne tebi. Pa njemu vreme ide, razumeš, to je važno. A niti je bilo, niti će ikar biti. Dragan Torbica ti to tvrdi i potpisuje. Ma nemaj, ti ćeš da tvrdiš. Ma šta? Ma šta ja ću da tvrdim? Ma slušaj me dobro, ne može kosa da se klepa bilo kojim čekićem. Mora biti klepac mali, pa to se zna. Ma šta pričaš ti, kakav kepec, jel ti znaš ti šta si ti kosio? Imao si tamo onu livadicu od 2 kvadrata i onda se vežete za onaj kolac, idete po 45 stepeni. Ma jebote sunce, ne pričaj, molim te, pa moj džed s mamine strane iz Mrkonjića. To su bili najbolji kovači u bivšoj Jugoslaviji i šire. On je specijalni naručivo čelik iz Linca, iz Željezare, Franc Majer, aha! Prc, kaunka, nije samo Vojvodina bila kaunka. Znalo se, dobro se znalo. Jedna mrkonjička kosa varcarka, jedna ovca. Pa to je bilo opšte mesto, pa nemoj pričati. Je li tako, Boškić? Je li tako da ne može kosa da se klepa običnim malim čekićem, nego mora biti klepac pravio? Što vi pričate, vama dobro? Šta? Pa nemam, dao sam malo Milanu za školu. A voliš da se kladiš? Daj 500. Evo ti, ja sam mislio, on je Zagorakis potpuno i to golotinja će njega. Ma kakav evo, Zagorakis, ajde. Čoveče. Može da bude Zagorakis kada ga hoće. Ja kad ogadim, to je onda ogađeno. Znaš šta? 500, a sad na burek s višnjom. Idi na burek, pusti burek mene. Burek s višnjom i voćni jogurt, baš da se dobro zasladi. I znaš šta ću posle toga? Čokoladno. Čokoladno mlijeko, znaš? Čokoladno mlijeko, jogurt voćni, burek s višnjom. Pogledaj, čokoladno mlijeko, dobro, jogurt voćni, burek s višnjom. A voliš da se kladiš? Sad ja svira podbače, Janac za Vojvodinu, Janac za Vojvodinu, prodire Labud Pević. Labud Pević, imaš dobar šut. Šuti go! Nottingham Forest je sada na kolenima. A onda, sledeća lopta, ubada sa strane. Biće ovo slobodan udarac, izaći ga Josip Filić. Biće ovo slobodan udarac, izaći ga Josip Filić. Će to biti Rotlje, njegov specijalitet! I ulazi izmena, neko je svirao, ulazi izmena, da, sudije su digle onaj znak. Onaj došao je čovjek do sudije, on je pokazao znak, ko će ući? Čarko Đorđe će izvesti penal, bio je to zvuči signal od sudije, uzima veliki zalet. Zaleće se! Čarko Đorđe šutira! I gol za Vojvodinu! Nottingham Forest je na kolenu Real Madrid. A ne bi čovjek da ima svoj trolejbus, čovječe. Eno, legla ona žena i neće. Razumeš, ja izađem, ona neće. Ona stala, kaže, nema. Pa dobro, drago, je li to drugarstvo, to šta je to? Nema. Da ti nećeš da dođeš, da pomogneš, da ja moram sam da radim registratore. Toma samo šeruje. Samo šeruje te ovo. Ja stvarno, vi ste stvarno, jebeš mi mat, vi ste poludili. Pa gledate političare, pa vam nije dosta čitav dan su na televiziji. Ima i više nego onih brkati Turaka u seriji, nego onih sa Belezima što su indijske serije što ovako glavom klimaju. Pa ja noću meni se sve pomeša. Baba samo ovako prebaciva. Ja kad legnem da spavam, ja sanjam čoveče da sam u turskom haremu, gde žive Indijci, da je Sultan Dačić, da tražim gdje je Ibrahim Paša, koja se... Tu se ne zna više ni ko šta radi. Dokle više čoveče, pitam te ja. Kada je bio Broz, barem se znalo. Dođe iz Afrike, kaže, slušajte, bilo je tamo, bio jedan crnac, ubio sam 4 slona, bio majmunče, popelo se gore, bit će ovako i gotovo, nema ga do sljedećeg proleća. Dobro sam ja ovo i čuvao sve. Gle šta ga je. Ceo materinu moju. Ček. Vidi ovo. Ej, veliki živo. Halo, glavni arhivate Čverkov Đorđe je privezi. Magda, sine, daj mi dišu, molim te. Halo, Dišo, glavni arhivator Čvarkov Đorđe. Kažite vi meni da ja vas nešto pitam. Kako se vaša cenjena mama preziva devojački? O? Znao sam. A jel vi imate neke tapije tamo u Somborskom mataru i gore iznad? Da. Znači, niko nije mogao predmet da vam nađe, ni u sudu, ni kod nas, jel? A restitucija?
Ma smijem se ja nešto ovako. Šta biste vi rekli, cenjeni moj direktore, kad bi ja vama rekao da je to na mom stolu? Zauzvrat? Pa šta ja mogu da tražim zauzvrat? Ništa. Ili bolje radno mesto, rukovodeće, ili veći koeficijent za 50%, ili moji pilići da budu u restoranu, ja nemam drugih želja. Pa star sam ja da skeniram, sine moj. Važi. Ajde, sad ću deći. Važi. Otvori je. Ajde, dolazim. Ćao. E, jebete, šta ti je život? Život je stvarno moj. Život je čudo. Pa šta si ti stavljao u turšiju? Pa šta sam stavljao u turšiju? Pa ništa imamo, stavljam što imamo, brate mili, razna vrsta povrća, so, biber, i stavio sam octa i vinobrana, dao mi je Boškić flašicu da dospe. Flašicu? Flašicu vinobrana? Pa što, Pa jesi ti normalan? Pa jesi mi osta... Pa jesi ti normalan? Šta? Pa vinobran je u kjesici, idiote jedan! Flašica je ricinus, uzeo sam babi, dajemo joj 15. dan, ima zatvor, zatvorila se kod kornjača, pojela pola kile marcipana dok je gledala Đokovića. A ja... Ide Marti, da javim. A ja, šta da radimo sad? Otkud ja znam, brate, mili? Otkud ja znam? Pa ne kiselim ja, smijekam kiselik od kuće, ja odem iz kuće. Pa ti nisi normalan. Pa što ne znam? Ti si idiot. Pa šta sad da radimo, Dragan? Ma nigde papira u prokletoj celoj firmi. Nema u WC-u ništa. Pa štednja je, Boškić. Ima papira nekog. A mjera su štednje, da kažem. Štedi se. Moment. O, dobar dan, želim Arpade. Ne, sigurno je jedno da to nije od turšije. Nema papira? Da, ne, kaže nema u celoj firmi Boškić. Pa ne znam šta da, kako da... Dragane, dodaj! Moment samo. Evo, Arpade, 100 dinara. Ajde, ostav mi još! Teraj! Evo. Ajde i ti. Šta gledaš? Šta gledaš kako radi čovjek? Drži ovu flašicu, polazi tamo. Šta ćeš s flašicom? Šta ćeš s flašicom? Da piješ vode. Da piješ vode kad si žedan. Fajtaj od ozgo majmune da dobije na težini. Dobro! Ustaj! Dosta je bilo. Čovječ, ajde, ideš da se pripremaš, ajde! Trči! Na spens! Na spens one stepenice visoke. Gore je Živan. Drži kokošku, Dragicu, ona je najbrža. Ako nju uvatiš, onda si pobednik. Čekaj, nije to film, brate mili. Bo... Nije film, ali pare su uložene. Ajde, trči na spens! Hoćemo li danas, čekaj, Đorđe? Ej, nemoj mene da požuruješ, znaš? Noj ti mene da ubrzavaš. 7, 3, 2, tabla. Ček. Ajde, igraj, ček. 3, 2. 3, 2 nisu 7. Ha, nije tabla. E, seljaka, Bože dragi. Makova dvojka. Popularna puna dvojka. Ona se multiplicira u igri tablić. Si čovjek za to? Multiplicira. Ne. Postaje 4. A 4 i toliko je koliko konju 1. 2 puta 2, otvorena zagrada, vi ti česta. 2 puta 2 plus 3, zato što je množenje prevashodno ide ranije. 4 plus 3 je 7. U Šusteru. Šta kažete, Dragane? U Šusteru se dvojka multiplicira. A u tabliću samo ova dvojka crvena, da kažem. Nije srce, nego ova druga, jebi ga, ne mogu se... Karo? Šta je smišno? To što si rekao. Karo? A u stvari nisi. Koji ste vi klinci, majke mi, kod imate 15 godina? Ajde, deli, bolje ti je da deliš. Hej, hej, stani malo. Imam nešto važno da ti kažem. Hej, hej. Dragane, molim te, utišaj se. Lakše mi je da pjevam, Đoko, naprežem se, onda sav, pa mi ide bolje. A ko je sad Lukijan? Čej. A Lukijan? Čej. Pa nisam čuo... Čej. Pa prvi put... Čej. Di si ti rođen? U Buretu nekom, na dnu jezera. Pa da ne znaš ko je Lukijan. Lukijan, mađioničar iz Tovariševa. Najveći mađioničar ikad. Big Lule, tako smo ga zvali. Lule. Predstavio se u gospodu.
Stvarno mi je žao i primiti moje saučešće. Mislim, hvala, se zna. Hvala, lipi moj. Da. Ipak, nije mi sve jedno. Jer on je bio moj guru. Ali sada on živi kroz mene. Ipak, mi smo bili kao jedno. Ja sam mu bio pomoćnik. Desna ruka, tako reći. Jer on zaista desnu ruku nije ni imao u Fajtelepu, je radio ranije, pre nego što je postao mađioničar i odna cirkular. Čekaj, koliko je godina imao da kažem naš iluzionista, naš Lučijan, što veliš ti? 107. Mislim da je imao 107 ili 108. Godine. Da, nisam siguran, jer ni oni čak ne znaju. Znaš, kada je Lukijan dobio svetlost poroda u Feketiću, te zime bila je jako velika zima, smetovi, to je čudo jedno bilo. I otac njegov na rukama ga digne i mora ga nositi u Sentomeš da ga upiše u knjige. Znaš, to je dosta daleko. S obzirom da je bila ta zima, oni su ostali u Sentomešu par godina. Ali, tako, 107 da. Godina imao ili 108. Sad, mislim da je uzeo pa 107. godinu, no. Znači 100, ako je uzeo 100. A djavo... A kako prerano, mislim, izvinjavam se što ja tako znam da vam je čovjek bio drag. Ali, mislim, to je stvarno duboka, duboka starost. Jest, mislim, i nije prerano. Ne možete reći prerano. Mislim, nije, nije. Ako tako posmatraš. Ako tako posmatraš, nije. Pa 108. Ako iz mog ugla posmatraš, onda jeste. Prerano za mene. Ajde, tako da kažem. Prerano za mene. Pa uvek je prerano. Jer ja sam trebao da odem da ga obiđem, ali ne. Otišlo je ono đubre od mog brata, od strica, čvarkom Tebic. Stevica. On je otišao noć pred ispust duše, tako da je Lukijan njemu ostavio tabakeru, štap i zlatan sat. Ja sam dobio samo ovaj magijski komplet. Boban Deki i ja, na jednoj strani ovako šanka naslonjeni. Gledam ja nju, gleda ona mene, mislim, samo čak. Mislim, bio sam otrov za žene, onak, pitaj po ovde po firmi. Ti možete slušati što ja tebi pričam. Alo, ja, da sam po ceo dan, kao ti sada, kucko u to sranje, ja bi od glavnog arhivatora, Đorđa Čvarkova, dobio takvu šamarčinu da bi se okrenuo na opačke. Jebe se tebi, bala. Ajde, ustaj. Treba da me voziš u pokrajinsku. Treba pokupimo mamičku. Zurio u cene i gramažu u iste kroka što sitno piše. Štedi, štedi. Čitav život štedi. Šta, treba da kupujem sad pola jogurta? Ili babi, onaj mali eurokremić. Dobar dan. Jel to treba da mi kupujem? Koja 300 grama jede dnevno, nema kiselinu. Uveče kad sedne, 300 grama dnevno pojede. Jel treba to? Pa pusti, cijeli život tako prođe u tome. Stišći, šparaj, stišći, šparaj, razumeš? Sjeci uši, krpi dupe i već se ne okreneš, a već je 2015. godina. Dobre, i dokle ovako, stvarno? Ajde, dobro, upišite mi 10 jaja, evo uzet ću 10 jaja, ajde, okej. Okay. Pa šta je sad? Dobro, 20 jaja. Ha, bravo, lipi moj, pišem. Glavonje, ne, Debilkić. Ne, to je od prošlog meseca. E, Boškić. Boškić, imam te na više mesta. 30 jaja. 20 jaja, ne 30 jaja, 20. Šta je sad? Jel imaš gumicu za hemijsku? Gumicu za hemijsku? Da. Nemam, baš nisam ponu. Pa samo preškrabajte pa da upišete 20. Ne mogu da, pa ovo je dokument, to baba meni proverava. Ne mogu sad da preškrabam. Kako da preškrabam? Kad dođem kući, mislim, stara je. Živci su i kratki, a i naoružena je. Ne bi valjalo da misli da je potkradam, znaš. Au, možda da... Ma dobro, 20, 30, pa šta to ima veze, poješće se, jel? E, onda smo se dogovorili. Danas, tačno u podne, na Pejićevim salašima, ti ćeš povesti svoju ekipu, a ja ću sastaviti svoju. Ponesite oružje, 3 na 3. Ali vi častite, ajte, molim vas. Vi, kad je grao Ruzo zlatnu lentu u Minhenu, šta smo dobili, a? Jednu kafu da podelimo. Pa jes, molim dobro, vas, nemojte meni možda, pričati. Možda nije zgodno, znaš. Pa nije, ja sam mislio. Ja, Bože, ne drago. Nešto jeste. Pa ja sam mislio da se ne oladi kafa, šta ima da uzimate dve, pa da se ne oladi, mislim... Boškić, pa jebe mu, pa jednom ja poželim da počastim kolege moje rođene iz firme s kojima radim i vi tako. Kupim televizor posle 35 godina i donesem čast i vi tako. Opa, znači,
Čestitke idu, jel? Elektronska prirova u kući, pa čestitam, Đoko. Televizor, jel da? Sad je glupo, izvinjavam se. Šta izvinjavam se? Pa meni ti da kažeš da sam škrtac? Nije u redu što sam. Šta, ja sam škrtac za tebe neki? Komu nabacuješ to tako? Kojem je jedino žao kad na sebe potroši. Pa nema u mom životu, pored mene koje je prošao, da je ostao da nije bio čašćen. Pa ja jedva pola plate uštedim, pa šta pričaš ti? Pa sad, kod mene su i mačke jele šampita, pa sad to je kao i vi što treba da je... Jedite ljudi, šta vam je, osladite se, vidite kakve su lepe. Ja što ti kažeš. Ali sve vrhunski izgleda. To moram da kažem, kogod je pravio... Svašta. Pa, melem. A ja ću sad... Stani! Meni su... E, dosta. E, sad daj vano. Da, da moraju drugi da jede edu, Dragane. Nek se vidi raskoš. Vidi, hoću čitavu firmu da častim. Sad malo nek se vrate. Znaš kako im kažu kako bitno stavljaju? Jes, tako, baš je... Baš nam je dosta slatkog. I dosta, bolje ovako pomalo, znaš, nego u sebe sve. Ma da, nije. Ma ja sam na to iskren, ne bi ni trebao da jedu. Nije to ni zdravo na kraju krajeva, kažu šećeri su čudo. Ma... Ha, ha, ha.